Dobrodošli na kanal. Prijavite se, klik na subscribe. Iako Luna i Marko više nisu zajedno, njegova majka Nedeljka i dalje navija za njihovu ljubav, kao i za pobednicu realitija koju je ceo Bruce zavoleo. Samo nekoliko trenutaka pre nego što je Luna proglašena pobednicom, Nedeljka je prokomentarisala kako je tužna zbog njih dvoje. Gledajući njihov raskid, doživjela je gušenje koliko se potresla. Marko me je u suzama dočekao i rekao mi da je prvi put onako jako zaplakao. Nije mu bilo lako, otkrila je Nedeljka, pa nastavila da hvali svog sina i opisuje njegov odnos sa mladom blogerkom. Sve se dogovaramo i moj sin je dobar dečko, ali odluke o vezama i svom životu donosi sam. On je svoj čovek, ali me poštuje kao svog roditelja. On zna, i to vrlo dobro, da ima moju podršku u svemu što odluči da uradi. I kad pogreši, snosi posledice, a ja sam tu da ga utešim i ohrabrim. To je obaveza svake majke, ispričala je Markova majka.